Gospodine Petroviću, ja sam u posljednjem javljanju rekao da ćemo buduće nositi bensedine i bromazepame da gledamo košarku, ali sve oprštamo, 71-68. Pa ne bi da se vraćam i da se ponavljam. Znači, znao sam da ćemo da imamo problema sa njihovom odbranom koja je vrlo neprijatna, a mi generalno imamo malo igrača koji igraju 1 na 1. Prosto je malo igrača koji imamo 1 na 1. Kada vas banalno preuzme centar od 210, a vi ste mali spoljni igrač, prosto je prirodno da trebalo bi da možete da ga probijete. I jednostavno nema tu taktike, nema igre, kvarili su nam kretnje, znaju da igramo puno iz pika, kvarili su nam kretnje, nismo imali dobra ta individualna rešenja, izborili smo se na kraju, odigrali smo par dobrih odbrana u završnici, pogodili dva bitna šuta i jednostavno to je to, igramo ovakve utakmice, dobijamo ih, ja sam zadovoljan što dobijamo ovakve utakmice, realno mi nemamo kvalitet da ih dobijamo lagano, neka može da se otvori ovako i onako, oni imaju dobrog trenera, dobar scouting i igraju, rekao sam, malo čudno, tako da to je to, idemo dalje, dobili smo, zadovoljan sam, idemo da probamo da iznenadimo Vojvodinu u Novom Sadu. Ima i ovog Živkovića koji ne ume da promaši, dobar igrač. Teško je bilo igrati protiv njega. Ja sam ga zvao nekada da dođe u Pirot, ali on nije imao želju tada da dođe. Dobar igrač, traži ga neki proligaški klubovi. Rekao mi je da će ići sad na pauzu. Traži ga proligaški klubovi. Mislim da smo bili premekani na njemu od starta, premekani, dozvolili smo mu da pleše, da igra s loptom, kad ima slobodu, onda on to rešava dobro. Kažem ponovo, se oproštamo. Hvala za ovu pobedu. Molim.